Dobar dan. Dobrodošla, Sanja. Hvala. Hvala. Jel možemo na ti? Odlično. Mislim, i ja više volim taj pristup. Koja je tvoja životna priča? U kom smislu? Kako bi se predstavila? Aha. Trenutno radim u banci na poziciji direktora sektora marketinga i korporativnih komunikacija. Odgovaram direktno izvršnom odboru. Radila sam nekoliko evropskih projekata bankarske asocijacije. Imam porodicu, dvoje dece. Trudim se da budem maksimalno angažovana na oba polja. Studije sam, kao što već znate, završila u Beogradu. Moji su iz Obrenovca, otec je bio vojno lice, pa smo se često selili. Majka je učiteljica, sad u penziji. Naravno da imam njen CV, evo ga ovde. Ali kroz priču o sebi vidim narativnu moć kandidata, vidim vrednosti, vidim prioritete i procenjujem. Reci mi, kako gledaš na naše društvo? Ovom prilikom bih parafrazirala Basaru, koji je negde rekao da država koja je u stalnom stanju krize, ne možemo je tretirati kao zemlju u krizi, već kao zemlju u degradaciji. Ne znam, naravno da su potrebne korenite promene, ali kada bi postojala volja, te ključne stvari bi mogle da se promene za dan. Šta je to? Koje ključne stvari? Na prvom mestu korupcija, eto. Dobro. Ovo je sad trik pitanje, zato što nije lako dati pozitivan odgovor, odnosno optimističan odgovor na pitanje o našem društvu. A meni je mnogo bitno da znam je li kandidat optimista, jer optimisti mogu da motivišu druge ljude, a pesimisti malo teže. A ovde mi je isto bitno da vidim koliko je kandidat odmeren u izjavama. A reci mi, šta te je privuklo kod nas? Pa vi ste jedan od najposećenijih sajtova. Portala? Platformi. Platformi. Na rastućem tržištu beležite sjajne rezultate, lider ste u ovoj oblasti, ostvarujete izuzetan awareness i top of mind ste brand. A sa druge strane, kako se tržište širi i razvija, prirodno je da se tu pojavljuje konkurenti, tako da uvek treba imati proaktivne strategije za jačanje tržišne pozicije i tako da se korisnicima uvek pružaju nove usluge, novi fičeri i možda bi trebalo malo modernizovati sajt, ali ja sam sigurna da vi na tome već uveliko radite. Da. Ovde mi je bitno da vidim koliko se duboko spremila za naš razgovor.